Prvi veliki humanitarni fitness festival u Nišu na centralnom gradskom trgu. Okupio se veliki broj građana, vežbača i fitness instruktora koji su došli da podrže humanitarnu zamisao festivala. Sva sredstva od prodatih ulaznici idu Nacionalnom udruženju roditelja dece obolele od raka. Rešili smo, pošto imamo preko 200 članova, da na današnji dan 18.9. napravimo jedan veliki humanitarni fitness festival koji je namenjen Nurdoru, deci obolelo i od raka. Svi smo u panici zato što je sada već krenulo otvaranje, polako se skupljamo, bit će puno i dosta gostiju. Prodali smo preko 150 karata, očekujemo veliki broj ljudi. Za izgradnju dečijeg hematonkološkog odeljenja potrebno je još 25 miliona dinara. Ovo je veoma bitno jer se Nurdor finansira iz ovakvog videa od donatora. Ova donacija je veoma bitna jer je trenutno u toku izgradnje hematonkološkog odeljenja u Nišu i sav prikupljen prihod bit će uplaćen za izgradnju odeljenja. Prvi deo projekta, stavljanje pod krov, je već krenuo i on će biti završen do kraja septembra. Festival je podržao grad Niš, svečano ga je otvorio gradonačelnik Darko Bulatović. Prvi put u Srbiji i još jedan doprinos i vašeg udruženja i vaših aktivnosti i akcija za pomoć onima kojima je potrebna pomoć. Da obećam da će grad da podrži, već je do sada smo imali turnir u basketu 3x3, podržao je takvu akciju, podržat će i nadalje sve ovakve manifestacije koje su pogotovo humanitarnog karaktera, jer znamo da deci obolelo je od raka je to najpotrebnije. Drago mi je da se javilo puno sponzora. Festival je organizovao Kangu Fit & Dream Gym Fitness Centar, koji broji danas preko 200 članova, sa željom da se ovim fitness festivalom pomogne Nacionalnom udruženju roditelja dece obolele od raka.